ćeš? Šta to tebe briga? I onako mi pred očima flertuješ sa mojim bivšim dečkom. Pa i ti si flertovala sa Robijem ispred mene. O, misliš ovako? Fuj! Kako je ukusan. Znaš šta? Skači tim glupim motorom preko te tune. Wow, zvuči opasno. I jeste. I baš me briga šta će ti se dogoditi. Sam, ne sviđa mi se to Idi malo što... popričaj sa svojom novom devojkom, Cat. Daj. Preskočit ću tunu, ali motor je pretežak, pronađi mi lakši. Četvorotakni. Dogovoreno! Izvinjavam se, snimam. Možeš opet da kažeš kako je Robi ukusan? Vidi, nemoj pogrešno da shvatiš, ali odvratan si. Shvatam. Ti... Sečeš picu na pravougaonike. Znam šta radim jer znam geometriju. Znaš da volim samo trouglastu picu. Pa zašto ne pitaš svoje nove ortake Jade i Robi da ti u buduće seku picu? Dobro, sad si prevršila svaku meru. O, izvini, ako se kačiš sa Cata, bit ćeš brkove. Hej, devojke! Sam, dođi da vidiš šta sam nabavio. Hajde. Vidiš? Motor za skakanje. Piše prljava Sam. Pa, pisalo je prljavi skakač. Ali kad je odustao, dao sam da se promeni skakač u Sam. Nisi mogao da promeniš prljava u strava mama ili nešto. Plaća se po slovu. Ti si baš prava štekara. Hej, moj advokat želi da popuniš ovaj ugovor i potpišeš ovde. Hoćeš da potpišem ugovor? Ipak moram da se zaštitim, znaš, u slučaju da skok bude problematičan. Svejedno. Okej, vidiš, piše, Sam pristaje na to da ne smatra Dajsa zakonski odgovornim ako padne sa motora i ako povredi ruke, noge ili glavu. Prihvatam taj rizik. Prestani! To je samo prestani! Nećeš preskakati neku tamo opasnu tunu! Ko je tebe pitao? Pripremi sve. Može, prljava Sam! I ne zovi me zovi me prljava Sam. Nećeš preskakati tunu! Ma nemoj. Ne želim da se zbog gluposti povrediš! Pardon, zar nisi ti rekla briga me za tebe? Pa jesam, zato što si mi ukrala drugaricu i poljubila si mog nazovi dečka Robija u nadurena usta. I onda si rekla da je ukusan. Pa, to sam slagala. Znam, probala sam. Pa, obećala sam Dajsu, a Sam paket od